veče, poštovani gledalci, ovo je emisija Iza vesti, ja sam Jovan Palavestra. Do 9. decembra i odluke o tome hoće li Srbija dobiti status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji ostalo je još 15 dana. Za dobijanje statusa Srbija treba da počne da primenjuje ono što je već dogovoreno sa Prištinom i da nastavi dijalog. Kakve su šanse da se to dogodi i šta bi Beograd trebalo da čini u narednih 15 dana? To su neka od pitanja za večerašnje goste emisije Iza vesti, Ivana Andrića iz LDP-a. Dobroveče, dobrodošli u emisiju. Eto, imamo još dve nedelje do 9. decembra. Najprije da pogledamo koje su najnovije vesti u vezi sa putem Srbije ka Evropskoj uniji. Predsednik Boris Tadić je bio u Briselu i da vidimo kakav je otprilike rezultat te posete. Srbija broji sitno do 9. decembra, dok neki smatraju da više ništa ne može da se uradi iz evropskih prestonica, kada ih posete srpski političari, stiže i po neki dobronamerni savet. Kako u ove dve nedelje uraditi još nešto za izvesniju kandidaturu? Posle razgovora sa Van Rompeom, Tadić je umereni optimista. Ne bi trebalo ovog trenutka u našu javnost slati nerealistične poruke, da će Srbija sigurno dobiti status kandidata. Do 9. decembra ima još dovoljno vremena i zbog toga je potrebno da svi odradimo naš deo posla. Srbija će svakako to uraditi, mi očekujemo od evropskih partnera da to sagledaju i da Evropska unija i svaka pojedinačna zemlja ima takođe konstruktivan pristup. Van Rompuy ohrabrio je Tadića da učini nove, kako kaže, pozitivne korake i uveri članice Unije da je Srbija ozbiljno angažovana u dijalogu sa Kosovom, te da u dobroj meri primenjuje postignute sporazume. Pozdravio sam Tadićevo lično angažovanje i odlučnost da se ispune politički i ekonomski kriterijumi za članstvo Srbije u Evropsku uniju. U dijalogu sa Prištinom ostvareni su rezultati. Regionalna saradnja i dobrosusedski odnosi su važan deo procesa proširenja. Evropski savjet će o svakoj državi odlučivati pojedinačno, na osnovu fair i strogih kriterijuma. Sastanak sa Tadićem je omogućio da još jednom potvrdim predanost Evropske unije evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana sa ciljem jačanja mira, demokratije i stabilnosti u Evropi. Tadić je podsjetio na rezultate tek završene druge runde dijaloga Beograda i Prištine i eventualna rešenja koje je Srbija ponudila. Mi smo već postigli nekoliko važnih rešenja, srpska vlada ide sa implementacijom tih rešenja. S druge strane, mi se nadamo da ćemo pronaći rešenje za učešće predstavnika Prištine i na regionalnim forumima. Srbija je konstruktivno predložila nekoliko rešenja koje su naravno u skladu sa osnovnim principima definisanim rezolucijom 1244. Osim o evrointegracijama i preduslovima njenog nastavka, Tadić i Rompuy razgovarali su i o drugim aktuelnim temama. Predsjednik Srbije će u Briselu učestvovati na konvenciji Partije evropskih socijalista u svojstvu lidera Demokratske stranke, koja je pridruženi član te političke grupacije. Videli smo o čemu je predsjednik Srbije Boris Tadić danas u Briselu razgovarao sa Hermanom Van Rompuyem. Prvi put smo, čini mi se, čuli od predsjednika Srbije da je neizvesno da li ćemo 9. decembra dobiti status kandidata. Kakva je vaša prognoza? Prognoza? Pa prvo da kažem nekoliko utisaka. Žalosno je da mi dve nedelje nakon tog događaja ili ispred tog događaja nemamo jasnu sliku o tome da li će Srbija nastaviti putem evropskih integracija ili neće. I to je osnovni utisak. To govori o jednoj vrsti nestabilnosti, rovitosti i plitkosti politike koju vode vlada Srbije, a u nju se uključuje i predsednik Srbije. Dakle, ja iz ovoga vidim jednu nesigurnost i to je svakako najgora poruka koja je mogla ta poseta da izazove. Ja imam utisak lično da jako je jasno iz ovog saopštenja predsednika Evropske komisije da prosto da je lopta negde na strani Srbije. On kaže, ohrabrio sam Srbiju da napravi još nekoliko poteza. To se čita, Srbija mora da napravi još nekoliko poteza. Pa ne mora Srbija ništa. Mislim, ako želi da dobije. Ako želi da ide u Evropu, naravno. A opet Tadić kaže da je sada na zemljama Evropske unije da nešto odluče. I tu vidim glavnu tačku oko neslaganja. I to je nešto što se stalno ponavlja. Dakle, godine u godinu ili iz meseca u mesec, moj utisak je da predstavnici Srbije danas idu i mole
za nešto za ovu zemlju, umjesto da se posvete da taj proces europskih integracija shvate na pravi način i da shvate da je ključno ono što rade u zemlji, a primetili onda će rezultati doći sami. Primetili smo tu neku manju, možda će biti još veća, diplomatsku ofanzivu i Ivica Dačić je bio u Briselu pre dva dana, Boris Tadić danas, Vuk Jeremić je bio i u Francuskoj. Vuk Jeremić je na turniru. Da, bit će i na turniru. Predsjednik teniskog saveza. Ali uglavnom, da li ta diplomatska ofanziva može da umekša stav zemalja članica Europske unije, pa da progleda kroz prste u nekim elementima Srbije? Pa znate šta, ja ne znam to, da li je to moguće ili nije, ali svakako je takvo moljakanje stavlja Srbiju u jedan položaj koji je dosta problematičan, a to je predstavlja nas kao zemlju koja nije sposobna da uradi suštinske unutrašnje reforme i zbog toga je stalno prinuđena da nešto od nekog moli. I to je jedna strana te medalje. Druga strana te medalje, ja mislim da ono što sada pokušavaju predstavnici vlasti da pripreme teren za eventualno nedobijanje statusa kandidata, eventualno, možda je to loša reč u ovom trenutku, je za to su veće šanse nego da dobijemo status kandidata i da bi onda mogli da okrive nekog drugog za to. Ja mislim da je to, da nije poenta da oni objašnjavaju zašto Srbija treba da dobije status kandidata, već je isključivo unutrašnja politička kampanja u pitanju koja se odvija negde u inostranstvu, da bi oni mogli da kažu, eto, ne znam, tražili su nam Kosovo, nismo htjeli da damo Kosovo, pa zbog toga nismo ni dobili status kandidata, što svakako ne odgovara istini. I prosto, mislim da je to dodatno otežavajuća okolnost svakako za budućnost Srbije. Ako stvari stavimo na, da konkretizujemo, od Srbije se traži da primeni ono što je do sad dogovoreno sa Prištinom i da intenzivira dijalog. Evo, možemo da konkretizujemo da još više od Srbije se traži da primeni ono na što je sama pristala. E da, šta je od toga izvodljivo, a šta nije i zašto nije? Pa zašto? Zato što, kako da kažem, to je odgovor na ovo vaše pitanje i odgovor zašto smo mi pokrenuli kampanju Preokret. Dakle, zato što se konstantno vodi jedna dvostruka politika. Dakle, konstantno u Srbiji postoji jedno permanentno laganje domaće javnosti o tome šta se u stvari radi i onda su posljedice te politike katastrofalne. I prosto došlo se do jedne tačke u kojoj više nije moguće lagati i tamo i ovamo i sebe i druge i građane, nas građane i sve je onako jedna velika konfuzija i izlaz koji je naša predsjednik države i predsjednik vlade i ostali funkcioneri koji ste nabrali su našli, to je da oni mole Evropsku uniju da im sada da kažem na neki način pomogne da samo da prežive još nekoliko mjeseci. Ono što je problem suštinski, ja mislim, to je što je sada potrebno rešiti situaciju na severu Kosova i to je suština problema. Dakle, tu se sve vodi oko nekoliko pitanja. Vladi su tu vezane ruke, jer je ona pozvala Srbe sa Kosova da izađu na barikade, da na tim barikadima opstanu. Iako je od početka bilo jasno, mi nismo jedina stranka koja je na to ukazivala još 27. jula, pa onda 28. ili 30. je bila sednica Skupštine, na kojoj su predstavnici vlade prvi put javno podržali barikade kao oblik političkog delovanja. Mi smo tada rekli to ne vodi u dobrom pravcu. Kraj toga nije politički normalan. Dakle, doći će do nekog sukoba. Tako da mi danas imamo situaciju u kojoj predstavnici Srba s Kosova ili Srbi sa severa Kosova ne prihvataju dogovore koje je vlada prihvatila u Briselu, vlada laže o tim dogovorima, namjerno obmanjuje javnost oko toga šta čini sadržaj tih govora i da kažem sedi na dve nekako stolice. Sa jedne strane pritisnuta unutrašnjim prilikama u zemlji, sa druge strane situacijom, odnosno položajem koju je sebe dovela u Briselu, jer Brisel od nas traži da danas da sprovedemo ono na što smo svojom voljom pristali. I dakle, prosto to je vrlo neozbiljno da mi sad objašnjavamo bilo šta, jer je to o tome da li je to bilo moguće ili ne, trebalo da razmislimo pre nego što smo prihvatili te dogovore, a ne nakon njihovog prihvata. I dobro, gde sad vi vidite ovde izlaz? Šta biste savjetovali vladi? Nažalost, ja kao neko ko se bavi u politici 12 godina, ja se ne sećam ovakve političke situacije, da bih mogao iz svog iskustva da vam kažem šta je. Ja mogu da vam kažem da je, to je najbolje rekao naš predsjednik našeg savjeta za ekonomiju, kada su slično pitanje bilo postavljeno šta biste uradili u ovoj ekonomskoj situaciji. To je kao da napravite neku glupost, izvedu vas pred streljački stroj i onda pitate, a šta bi ti sad uradio? Pa sad ne bi više ništa, mislim, sad pucajte. Znači, ali prosto mnogo stvari treba da se uradi ranije. Mi čak i ako dobijemo kandidaturu 9. decembra, to će biti tako
da kažem, tako nebitno za sve građane u Srbiji, da prosto onda je pitanje tog cilja je vrlo diskutabilno. Ono je važno u političkom smislu, ali je ono toliko, ne znam kakvu reč da upotrebim, da ne budem suviše radikalan, dakle, toliko je to sve u blatu, da i taj cilj je postao nebitan, ili tako da kažem, okaljan. Dakle, potrebno je korenito promeniti politiku. Na početku treba reći istinu o stvarima u kojima, ili o situaciji u kojoj mi živimo. I u Srbiji, i u Beogradu, i u Kosovu, i ne znam, i na severu Kosova, i južno od Ibra, i reći šta je sve potrebno ovde da se uradi. Mnogo laži figurira trenutno u našem političkom životu. Ne znam da li ste primetili, više niko o Srbima južno od Ibra i ne govori. Iako tamo živi 2/3 Srba, sve te takozvane svetinje srpske se nalaze južno od Ibra, ali oni su sada potpuno zaboravljeni. Naša država trenutno pregovara o položaju Srba severno od Ibra. Dakle, tamo je situacija takva da su oni manipulisaći tim ljudima, njih podržali u nekakvim zahtjevima koji prosto nisu bili realni. Dakle, Kosovo je carinska unija još po rezoluciji 1244. Nemoguće je da u tom smislu Kosovo danas bude deo Srbije. To prosto nije moguće. Ali na početku su barikade stavljene da ne bi albanski, kosovski, prištinski specijalci dolazili. Ne, to nije sporno da su one kao odgovor nastale tako. Ali da li danas ili da li zadnjih 4 mjeseca albanski specijalci pokušavaju doći, da uđu na sever Kosova. Danas se ne dozvoljava prolaz vojnicima KFOR-a, Euleksu, dakle ne mogu ni Srbi sa Kosova ne mogu da prolaze. Dakle, prosto to je jedno paralisanje države. I vađenje balvana iz šume i stavljanje na puteve, nije ova zemlja tako davno bila svedok jednog takvog političkog pokušaja, pa da mi imamo pravo kao ljudi koji se bave politikom da na to zaboravimo. Dakle, setite se Srba u Krajini i vrlo je jasno kako se takav politički potez završava. Dakle, i meni je, ja nažalost to moram da kažem, meni je danas mnogo izvesniji scenarij u kome Srbi sa severa Kosova u izbjegličkim kolonama dolaze u Srbiju, nego da se ta stvar reši mirnim putem. Dakle, prosto to treba biti otvoren i pošten i reći. Juče je komandant KFOR-a, čovjek koji je zadužen za bezbednost na celoj teritoriji Kosova, rekao da je mogućnost od incidenata na Kosovu neverovatna. I prosto kada vi tako vodite svoju politiku da podgrevate konstantno tenzije na Kosovu, na mestu na kome nemate niti bilo kakvu mogućnost da te ljude zaštitite. U političkom žargonu se kaže da vi te ljude žrtvujete zarad nekih drugih ciljeva. Danas ja mislim da vlast ne zna šta će sa njima. Pregovarač u beogradsko-prištinskom dijalogu je otvoren u sukobu sa predstavnicima Srba s Kosova, a oni jedni drugima prete. Ja sam bio na sednici odbora za Kosovo u Skupštini Srbije, to je bilo strašno i poražavajuće da se tako nekoj sednici prisustvuje. Ali to je zato što on kaže da on ima mandat vlade za pregovore, a da oni također treba da prihvate mišljenje. Ja ne mislim da je on lično odgovoran, mislim da je to također greška sada optuživati njega za izdaju. Ja mislim da je to politika vlade. Ali opet, kako govoriti o politici vlade ako vi pitate ko je kako glasao za te uredbe, oni vam kažu to je službena tajna. Dakle, prosto ne postoji nikakva politička ideja niti vizija o tome kako izaći iz situacije u kojoj se vlada našla. Evo, reći vam jednu stvar, da posmatram, ajde, da budemo otvoreni do kraja. Znači, postojao je dijalog Beograda i Prištine. Taj dijalog je inicirala srpska strana. Dakle, i sad smo mi vodili taj dijalog do jedne tačke. U jednoj tački, prosto našom, mi možemo da govorimo samo o našim predstavnicima. Glupo je da okrivljujemo ove druge, je li tako? Su naši predstavnici, tu je došlo do nekakvog konflikta. Drugi su stvari pričali ovde na televiziji od onog što su dogovarali. I sada je naša vlada dopustila da rezultat tog dijaloga bude važan za političku budućnost Srbije, jer on će direktno odrediti da li ćemo dobiti status kandidata i datum početka pregovora, a suprotnoj strani, dakle Prištini, to nije uslov ni za šta. Šta mislite, ko je pobednik u takvim pregovorima? Dakle, ako njima ne treba ništa, a nama od toga zavisi sve. Dakle, tog trenutka je vlada već izgubila u tim pregovorima. Danas ona stišnje na tom lažju i teskobom u kojoj se politički bori, ona je prinuđena da laže svakog. I lažu ju na sednici Skupštine, izbjegavajući raspravu o Kosovu, o deklaraciji, o rezultatima pregovora. Dobro, ali kroz poslanička pitanja skoro pa nije to forma, svakoj sednici se raspravlja. Pa raspravlja se, ali to nije, to je rasprava radi rasprave. Upravo to što se sad dešava je bio glavni argument da se rasprava o deklaraciji o Kosovu ne vodi, ako se sećate. Tamo je rečeno da nećemo da raspravljamo radi rasprave. Suštinski ta politika
je izgubila potpuno podršku, čak i unutar same vladajuće koalicije, i oni danas ne znaju šta će sad. A da li je Evropska unija toliko naivna kad je to postavila kao uslov? Znači, pa, da se implementira i da se implementiraju do sada postignuti dogovor i da se krene u nove razgovore. Da li su oni znali da je to nemoguće, pa zato to postavili? To sad je možda pitanje za nekoga drugog, ali prosto, ukoliko želite da budete član Evropske unije, cela ideja procesa približavanja je da se vi u okviru sebe menjate i pravite od društva u kome živite normalno civilizovano društvo kakva su neka druga društva u zapadnoj Evropi. Dakle, prosto to je s jedne strane, i na spoljno-političkom planu da pokazujete neku vrstu ozbiljnosti i autoriteta. To u ovom konkretnom slučaju znači Evropsku uniju nije zanimalo šta je tačka oko koje ćemo se mi dogovoriti sa Prištinom. Oni su logistički omogućavali da se taj dijalog vodi. Ali kada se jedan put dogovor napravi, prosto oni kažu ne može sada da se vodi iz početka, jer onda tome nema kraja. Onda je jasno da vi u taj dijalog niste ni ušli da biste došli do rešenja, nego ste ušli da bi prošlo vreme, da bi imali neke druge krivce, da bi za to vreme ovde, baveći se korupcijom i glupostima, neki ljudi bili bogati. Ja to tako vidim, nažalost. A kako bi, to kako jeste bi? Tako banalno. Ali ja mislim da bi svako drugi, kada to kažem, imam u glavi i stranku ili koaliciju kojoj danas pripada, postigao mnogo bolje rezultate u tim pregovorima, jer bi u njih ušao pošteno. Dakle, sa jasnom idejom. Ne bi se to što govorimo tamo razlikovalo od onoga što govorimo javno. I prosto to bi dalo jedan mnogo širi kontekst za dogovore. Ja, nažalost, mislim da u ovim, ne govorimo sada o kriminalu ili o tim ljudima koji imaju lične interese, ali u mnogim stavkama danas su Srbi sa severa Kosova u pravu. Njih je vlada prevarila. Znate, i to je ono što... Prevarila u smislu rečeno im je na barikadama jedno, a posle jedno, se pojavilo drugo. Oni su motivisani da nešto drugo rade, a danas se u jednom danu od njih opet ispod stola traži nešto drugo. Dakle, danas vlada treba da kaže, a to je trebalo da kaže još tada, da moraju da se vrate sa barikada kući i prosto da se nađe način da se potpunim preokretom u toj politici. Zbog toga i ta reč, ne samo u toj, u svakoj, ali i u toj. Dakle, prosto da se potpunim preokretom postave stvari na prave osnove i da se onda omoguće neki ciljevi koji su realni, ostvarivi i dobri za te ljude dole. Ali sad opet, navikli smo, nije prvi put da se desi da nekako u zadnjem trenutku se uradi nešto što mora da se uradi. Šta bi u konkretnoj situaciji to bilo? Da li treba da budu objavljene neke uredbe u Službenom glasniku u kojima će stajati to što je dogovoreno u Briselu, ili kako to jednostavno sad može da bude izvedeno i da recimo 8. decembra ne bude više neizvesnost? Jasno mi je šta je. Znači, prvo mora se rešiti pitanje katastra i mora se rešiti pitanje graničnih prelaza. Dakle, to su stvari koje se moraju desiti. Rešenje o graničnim prelazima, vidim da je ono manje ili više već postignuto bez ikakvih konsultacija unutar Srbije. Radi se o integrisanom graničnim prelazima. Ja sam sticam okolnosti imao uvid u taj dokument, on ima preko 100 strana i implementacija tog dogovora zahteva nekoliko meseci primene. Ali ono što se danas traži, to je, prosto ne znam kako da vam objasnim, dakle, to je traži se u stvari, pošto Evropska unija je jako u suštini, jako to danas izgleda kada se kaže jako čudno, ali ona je potpuno otvorena prema Srbiji. I ona danas traži, kao skup država, traži uverenje da kada vi sa njima pričate, da to što pričate i mislite i da ste sposobni to da uradite. U ovom trenutku to znači implementacija slobode kretanja, što znači nema barikada. Zato što su barikade, one nisu same, to nije politički alat koji je loš sam po sebi. Znate šta je problem sa tim? Problem sa tim i razlog zbog koga civilizovana država ne bi trebala tim metodom da se služi. I ono što se desilo preksinoć. Ako se ne varam, ne znam sada da li je sinoć ili preksinoć, kada je mađarski kontingent KFOR-a za malo zaratio sa Srbima. Znate, tu može doći do nekontrolisanog nasilja u vrlo kratkom roku, govorimo o minut ili dva, i može doći do mnogo mrtvih ljudi i onda do jedne situacije u kojoj više nije moguće da se taj problem reši kao što je to može danas. Kao što je ovo danas nezamislivo, teško u odnosu na situaciju pre barikada. Razumete, vi stalno sebe gurate u neku situaciju s kojoj vam je mnogo teže da izađete, a mnogo manje povlastica možete da dobijete. Znači, ono što je vlada, ključnu stvar koju je slagala, nije samo oko metoda toga.
Vlada je slagala da je moguće vratiti situaciju na neko vreme koje je pre toga išlo. To nije moguće. Dakle, i to je, ja mislim, suštinska poruka koju oni pokušavaju da izbegnu u toj komunikaciji sa Srbima sa severa Kosova. Ja mislim da će vlada pokušati u narednom periodu da izbegne svoju odgovornost za stanje na severu Kosova. Mislim da će sve nas pokušati da uveri kako on u stvari nema uticaj na Srbe sa severa, što je donekle i tačno. I da će, prosto teško mi je tu reč da kažem, ali da će ih ostaviti da se bore sami za sebe. I onda, kako da kažem, ako u takvim uslovima čak i dobijemo kandidaturu, ja vam danas kažem, to je jako loše po ovu zemlju. Ali... I prosto mi onda dolazimo u situaciju da je incident nekakav izvestan i onda je pitanje reakcije nas i ostalih učesnika u tome na taj incident. Na koju stranu će otići situacija, ali ta kandidatura, bilo da je dobijemo ili da je ne dobijemo, bit će svakako korišćena u predizbornoj kampanji, a verovatno će odrediti datum održavanja izbora. Kakav ishod 9. decembra diriguje, kako diriguje situaciju? Kako ne? Pa znate šta, ja prvo da kažem jednu stvar, ja se sa vama slažem i nažalost je tako, to dobijanje ili nedobijanje kandidature i datuma početka pregovora, ne treba sad mi da odustanemo zato što je vladi taj cilj nemoguć. Ne treba od toga da odustanemo. Prosto me podsjeća kao na ove neke stvari koje bi bile, da živimo u bilo kojoj drugoj civilizovanoj zemlji, bi bile normalne, a ne mesto oko kojih se vodi kampanja. Evo, dolazeći ovde, videli smo ovaj most ovde novi koji se gradi. Pa je li moguće da je on morao da bude završen mesec dana pred neku kampanju? Evo, ja vam danas kažem, taj most je završen da bi neko presekao neku vrpcu i da bi se slikao u nekoj kampanji koja je pred nama. Ja mislim da to prosto u 21. veku nisu normalne stvari. I takođe mislim da taj status kandidata neće dobiti vlada, dobit će ga ova zemlja ili ga neće dobiti. I posledice tog nedobijanja su jako velike. Ta vlada će nestati i mi ćemo ih svi zaboraviti. Ali prosto to je jedan korak koji možda sam po sebi nije nešto preterano važan. Ali suštinski to je jedan korak koji bi nama trebao da pomogne da ova zemlja bude normalna, kakve su i te druge zemlje. Ali recimo loš rezultat odlaže izbore ili ih približava? Pa ja mislim da vlast želi da ostane što je moguće duže na vlasti. I mislim da je to u prirodi ove vlasti naročito. Možda je u prirodi svake, ali ove naročito. Ali mislim da prosto je tu, ti njihovi unutrašnji problemi su toliko veliki da to neće biti moguće opstanak toga, te koalicije na vlasti, bez obzira na ishod. Na ishod 9. decembra. Jer prosto krajem decembra bi trebalo se usvoji budžet, ja u ovom trenutku ne vidim kako je moguće. Baš da pitam kako će biti obezbeđena većina za budžet. Da, kako je moguće da se uopšte to desi. Da. Je bilo nekih konsultacija u vezi sa tako da dalekim događajem? Kao poslanik, ja ne znam da se uopšte budžet isprema. Ja mislim da je potpuno otvorena varijanta u kojoj će oni ići na privremeno finansiranje, neće uopšte probati da stave budžet u Skupštinu, jer ne vidim kako će vladajuća većina obezbediti 126 poslanika za tako nešto. LDP nije ni jedan put do sada glasao za budžet, tako da se nama i ne obraćaju za tako nešto, ali prosto znate šta, mi idemo u tu Skupštinu svaki dan, videli bi nekakve pripreme, nešto da se dešava, svega toga nažalost nema. Dobro, ali ne bi bio prvi put da Srbija ne izglasa budžet do nove godine. A ne bi bio prvi put ni da bude izglasano 31. decembra, kao što smo navikli. Ali dobro, u svakom slučaju predizborna kampanja je zapravo u parlamentu već počela. Počela je i okolo. Vaša kampanja Preokret je, izgleda vam, za sada donela dobar rezultat u istraživanjima javnog mnjenja. Ja ću pročitati rezultate koji su danas, ako se ne varam, objavljeni. Naprednjaci 23,9, Demokratska stranka 19,4%, a LDP na trećem mestu sa 12,3. Tu je negde i SPS, a iznad cenzusa još DSS i Srpska radikalna stranka. Da li je ovo posljedica toga samo što ste vi već krenuli u kampanju, a ostali možda još nisu tako intenzivno? Pa ne znam kako se to meri. Ili je to posljedica toga što je 9. decembar blizu, a vi najviše upozoravate na mogućnost da ne dobijemo kandidaturu, pa ljudi obraćaju pažnju na to što... Pa ja mislim da je suština u tome da smo mi
nastavili da kao i do sada govorimo potpuno otvoreno istinito o nekim problemima. I mislim da sada sve više ljudi se u to uključuje. I to je rezultat kako LDP, ali uopšte i pokreta preokret. On nije još uvijek predizborna koalicija, da li će biti ili ne, vidjet ćemo, ja bih voleo, ali prosto nije još naravno o tome bilo reči, jer treba prvo izbori da se raspišu, jel tako? Ali prosto i sam odgovor na taj naš dokument koji smo ponudili mnogima i taj odziv i javnih ličnosti, glumaca, ne znam, intelektualaca, nevladinih organizacija, nije to samo dokument ove tri stranke. Dakle, tu je preko 150, ja mislim u ovom trenutku, intelektualaca koji su podržali tu ideju preokreta, je govorio da je to nešto što je u ovom trenutku potrebno. Mi također obilazimo Srbiju i razne skupove, imamo skup u Novom Sadu i vidjet ćete, to će biti prepuna sala Srpskog narodnog pozorišta. Dakle, reakcija je jasna, nije nama potrebno istraživanje javnog mnjenja da bi to vidjeli, prosto pričamo sa ljudima i sigurno je da smo na pravom putu i da je to ono što je u ovom trenutku potrebno. Ono, mi imamo i, ja mislim, i nekakve još političke odgovore na to. Jedan od odgovora je sigurno da deklaracija o Kosovu, koja je po našem mišljenju bila lažna i nepotrebna, nije došla u Skupštinu Srbije. Zna li postojala i kada? Pa ja sad mogu da kažem, dosta je vremena prošlo, ja sam video nekoliko verzija. E sad, da li je ili nije, stvarno ja nisam učestvovao u njenom pisanju, pa ne mogu da kažem. Ali to bi bila jedna stvar, i druga reakcija naših političkih protivnika je vrlo jasna. Tu su ovi dežurni pljuvači koji odmah sada kreću da pronalaze afere i razne gluposti da se bave, ali to je svakako samo znak da je ono što govorimo dobro i da prosto kada postoji reakcija, znate, sigurno je da govorite. Dobro, ako uzmemo ovo istraživanje kao da su to verovatni rezultati, tu ste vi ili SPS ste treći, Ivica Dačić je rekao ko je treći, bit će najvažniji za određivanje vladajuće većine. Sad, u svakom slučaju, ako želite budete u vlasti, morat ćete ili s naprednjacima ili s Demokratskom strankom, a čini se da sada nemate ni malo blizak stav ni jednoj od te dve opcije. Pa ja, na koji način onda mislite da sprovedete na žalost, to što piše u dokumentu? Da, ja mogu da kažem da su ta dva stava iz moje perspektive prilično slična. I jedna i druga, ta navodno velike te stranke, prosto pokazuju da je taj nivo političke, nazvaću to mutljavine, nešto što donosi rezultat. Ali, ajde da kažemo da ostavimo da se građani sada izjašnjavaju o ovome, a kada počnu izbori, mi bi voljeli da se građani izjašnjavaju o našem programu i ponudi koju ćemo imati. A onda ćemo političke partnere za to naći u skladu sa brojem građana koji za nas glasa. Ja danas mogu da kažem da što je jači LDP i što je jači preokret, Da je time evropska budućnost Srbije izvesnija. Ovi drugi su pokazali da nisu dovoljno sposobni za to. Dakle, ja u ovom trenutku, ja mislim da dosta teško i turbulentno vreme se nalazi pred nama i nemojte se iznenaditi ako ti rezultati budu potpuno drugačiji za mjesec dana. I samo još nešto na samom svom kraju. Mnogi misle da će kampanja preokret izgubiti na svom značaju posle 9. decembra. Pa to je, da, to je. Imamo kako pola minuta, kažem, pa... Da, pa znate šta, ja mislim da je svaka stvar koja je dobra za Srbiju, a to je dobijanje statusa kandidata, mnogo bolje i za nas. Mnogo ćemo se bolje mi snalaziti kao ljudi i kao stranke u jednoj civilizovanijoj zemlji. Tako da ja stvarno od svog srca želim da Srbija dobije ne samo status kandidata, nego i datum za početak pregovora. Hvala vam što ste bili gosti emisije Iza vesti. Hvala i vama što ste nas pratili. Emisija Iza vesti ponovo u utorak, a do tada ostanite u zalogu. Prijetno.